Gledali smo neke tvoje fotke, imamo i neke klipove i tako dalje. Šta je poenta? Kasnije ćemo da radimo jogu, da vežbamo, da pokažeš neke, razumeš, početne te korake, to kako, šta. Molim te, ja ću možda pokušati, ali imaju u vidu da sam ja totalno jedno nerazgibano biće. Biće i ja ću. Ja ću da te razgibam, pandice, ništa ne brini. Slušaj ovo, alo, slušaj ovo. Mi u zadruzi, slušaj. Mi u zadruzi, pan doće trenera, treba krenuo s nama na trening. Te vra, uradio tri zgibe ovako. To je to. Koliko imate još? Neki ljudi primaju vežbu mnogo ranije, znaš. Da, slušaj, ne, dobro si rekao. Ja sam krenuo na trening. Da. E, to je to. I stigo si. Da, e. Najvažnije je ta volja. Čak sam i stigao. A posto šta se desilo, to je totalno nebitno. Ajde da pogledamo kako se joga radi širom sveta. Ako se slažete da vidimo neki kratak klip. Mislim, kratak nije baš kratak, ali ga možda ga prekinemo u nekom trenutku. Vidjet ćemo kako nam bude to. Ajde, pusti. I feel like I'm sad and pain.
Ne znam da li ja... Šta? Počelo? Jeste. Ne znam da li jasno upućena, brate, kad smo nas trojica u studiju, to je jutro sa jednim i po muškarcem, ako ne znam. Svako po pola. Da. Pa, primetila sam. Rekli si s jednim svako po pola. Jednim i po muškarcem. A, jednim i po muškarcem. Bi bilo još bolje. Sa jednim svako po pola. Znaš ko? Negde se izgubila jedna polovina. Panda pojeo. Realno se stvarno, stvarno se umeđu vremena izgubila jedna pola. Šta si uradio? Otišlo, izgubljeno je nešto u vidu neke tople viršle. Opet smo se vratili. 011-306-3466. Koliko si spavala? 3 sata. 3 sata? Sa ili bez PDV-a? Koliko inače spavaš? Sa ili bez, pa 5-6 plafon. 5-6 sati? Šta je bilo, šta je si nešto... Pa, na vreme mi je ovaj drug javio za emisiju, pa sam... Pa dobro, stine sam. Znaš kao, pa sam u jedan noć slala fotke na televiziju i to, brala kosu, trka po kući. A inače ne prskoš? Da, da, a inače dok se onda se spustio adrenalin, pa levo, pa desno, pa malo ono, neki sajtovi i to, i onda, znaš, pred spavanje. Normalno, pa naravno, tako i treba. I tako, e. E, vajstino. Imamo nekog na vezi, to je neka kao pod temica danas, imamo nekog na vezi 011-306-3466. Koliko ste džonjali? Ja, stišajte TV, molim vas, slušajte na slušalici, da ne bi sada bacio patiku u... Dobar dan! Monitor. Ovde vaša Vojčanka. De? Ko? Vaša Vojčanka Kočimanovaca, što je ovaj selo, Snežana iz Vojke. E, pa znam. De si, Sneška? Penzionerka. Sneg je opet Snežana. E, tako je, hvala vam. Bog te obasio. Mogu da vas pohvalim, da ste jako simpatični i jako dragi. Ja sam ranoranioc, iskreno, ali po vremenu se tretiram. Nek puta budem ovaj, kako da vam kažem, nek puta spavam noću, a nek puta danju. Inače, ustajem u 4:30. Tako i Tesla spavao, Snežana, samo nastavite. Pa i mi isto. Veliki, veliki pozdrav za vas. Samo nastavite tako, molim vas. E, hoćemo. Gde tačno, u kom smeru? Vašu, kako da kažem, seriju. I pitam za druge i sve. Pando, nisi pozdravio Kendija? Ma ne mogu očima da ga gledam, ako ćeš iskreno. Nemoj tako, nemoj tako. Šta je se, spava on sad, Snežo. Pozdravljam vas, ovaj, penzionerka i radnik predškolske ustanove, Poletarac. Opa! Inače, to je Kočimanovac. Poletarac? Kako penzionerka. Veliki, veliki pozdrav za sve i puno vas volim, samo tako nastavite. Čekaj, ćao, Snežana, nema veze, nema veze. Ne smeš da pričaš, samo da radiš ako si u penziji, ne bi trebala da radiš, ne smeš da pričaš, da, to doći će neko porez, u predškolsku ustanovu, razumeš? Evo, jasno radi krivicu, može odmah da... Da. Ja samo beležim. Penale će plaći. Evo ti i ozika, čuješ. Misliš, već ide u... Da. Da, slušaj. Da ne bude da ja ne radim, da ja nikad nisam radio jogu, znači ja se sprdam s vama sve vreme ovde. Morate budete svesni da to mora tako, znači čisto vidimo, kapiraš. Šta je ko planirao i ovaj ono? Ja sam radio jogu. Razumiješ? Ne, inače, radio sam više puta u životu. Ima jedan klip, opustimo. Koji si snimio? Kako? Životinje radi jogu. Pa da vidite. Pustimo to, onda se vraćamo, nastavimo priču.
Kako se to zove? Kako si se panda bre raščerečio tamo? Da. Malo nepristojno za ove jutarnje časove, ali bože moj. Kako se zove ovo sad što je bilo? To je to, patika u kafi. Kako se zove? Ne bre, ovo prsti ovi ovo. Pa to je rad, ovo je kako slomiti prst na nozi i to. Seminarski. Da, seminarski. Dobro, ajde da pogledamo i kratak klip, onda ćemo mi ćemo raditi jogu, evo, bukvalno obećavamo, da. Spremamo se. Spremamo se, razumeš, psihički kao... Uspjela sam da moje moć ubeđivanja si video. Da, retorika ti je strašna. Da. Slušaj, motorika. Napakovali smo 74 klipa ovdje, kao radit ćemo jogu, ne bude, ajde pogledamo nešto, imamo samo sat i problema. Molim vas da pogledamo jedan klip, znaš kao, da ne bismo radili jogu, ali radit ćemo na kraju krajeva. Da vidimo samo još jedan klipić i vraćamo se u studio, tamo ćemo mi ovdje da podesimo šta treba. I onda će jasno da nas izmaltretira. Ko je ovo predložio? Kidate. Oh my god. Are we doing yoga together? Kidate. Kidate, Pucci. Kidate. Alright, I have no idea what Nikki is doing, but she's doing some kind of yoga stretch. And so, I don't know why she's doing this. She sometimes does this. Do some yoga. Hobie is doing his specialty yoga pose. I used to be able to do it. I used to be able to. Licking his butt. Oh, get it from this side. Get it from this side. Oh, you get a little glimpse of the dog's Still going.